Prošlog vikenda u našem gradu održan je i to uspešno treći po redu sajam privrede ZRBiznet. Isto u ovoj emisiji pre dve nedelje, čini mi se, onda najavili smo ovaj lep događaj. Imali ste prilike na našem programu kroz našu informativnu emisiju, pa i kroz ovu prošle nedelje, da vidite kako je tamo izgledalo, ali barem delić onoga kako je bilo. Najzanimljivije detalje smo naravno snimili, a sada ćemo od Izabele Kiš čuti kako je njima ostao negde upamćen ovaj treći po redu ZRBiznet, obzirom da je to prošlo nekoliko dana, slegle su se, pretpostavljam, sve impresije. Bilo je tu posla, ja sam te pitala malo čas pre emisije, si se odmorila, ti si mi dala jedan zanimljiv odgovor, ali recimo da kažemo da nemaš vremena sad trenutno za odmor. Šta je to prvo nešto što pomisliš kada sad setiš eto sajma koja je prošla nedelja održana? Kakva ti je impresija? Da, ovako, kao organizatori, i stvarno mogu reći da smo zadovoljni. Zadovoljni smo zbog toga što smo ipak na ovom projektu radili sa ljudima koji nisu tu sa nama svaki dan. Imamo tu više institucija. Uspeli smo lepo da podelimo obaveze i uspeli smo sve to i da realizujemo. I prosto nam je važno da je to išlo sve po nekom planu. Da smo uspeli što se tiče projekta znati, što se tiče održivosti i svega toga. Tu isto nemamo nikakvih problema. I naravno što se tiče realizacije, to je sve odlično i stvarno mogu reći i da se mogu da se zahvalim i svima koji su nam pomogli da se ovo lepo organizuje, da smo bili pravi tim, da smo sve odlično, tako je, dobri domaći i da smo odlično to odradili. Jeste da je to jako veliki posao, ali smatram da je naša uloga da se bavimo ovakvim stvarima i da prosto omogućimo privrednicima da čuju neke nove stvari, da imaju određene događaje, da imaju B2B sastanke, pa i neki lokalni networking, tako da to je sve dobro i isplanirano po meni i realizovano. Da, malo često ja smo komentarisala pre početka snimanja da je dobro ako je tako svakom tom jednom posetiocu barem nešto od tih događaja, a bilo ih je dosta, bilo korisno, ili tako, ili uticalo na, da promeni način razmišljanja, poslovanja ili da upozna potencijalne poslovne partnere, kako god, da i to već je tako samo po sebi uspeh. Pa me zanima koji su negde to događaji bili najposećeniji, da li je to bilo predavanje možda Saše Mišića, s obzirom da je poznata osoba koja je održao ugostiteljima? Da, definitivno da. Mislim da je Saša Mišić imao dobro predavanje, da smo okupili veliki broj ljudi, da su došli i mlađi i stariji, da su došli ugostitelji u velikom broju, što je za mene onako baš prijatno iznenađenje. Ali došla su i deca, a došli su oni koji su pratili njegovu emisiju. Tako da smo imali baš punu halu i ono što želim da istaknem, da je dosta je teško organizovati događaj u okviru jedne ovakve manifestacije, jer se mi nismo profilisali da ćemo se baviti samo proizvodnjom ili samo marketingom ili ugostiteljstvom. Već tu imamo dosta šarolike učesnike i izlagače. Pa sada odgovoriti na njihovu potrebu je dosta, ajde kažemo, izazovno. Pa smo mi gledali da od toga, od formalnih B2B sastanaka gde oni zakazuju sastanke, razgovaraju sa potencijalnim privrednicima, do toga da mi organizujemo predavanja na razne teme, pa smo obuhvatili žensko preduzetništvo, digitalnu transformaciju. Kod digitalne transformacije je zanimljivo to što je to tema za sve firme, da li se bave proizvodnjom ili uslugama, oni moraju da razmišljaju o tome. I ključna neka rečenica koja je meni ostala, da će svi platiti digitalnu transformaciju. I oni koji uđu u taj proces, pa krenu sa ulaganjima, a i oni koji ne uđu, oni će prosto imati problema sa... Oni će možda i veću cenu platiti. Tako je, sa opstankom. Tako da imali smo izuzetno dobar panel. Tu su bili naši gosti iz Digitalne Srbije, iz Centra za digitalizaciju, iz Zrenjaninskog ICT klastera, iz velikih kompanija. I stvarno mogu reći da sam zadovoljna što smo mi to konačno pokrenuli na ovom nivou. A što se tiče ugostitelja i Saše Mišića, drago mi je što je bilo toliko... Čekaj, on nije stigao ništa da skuva. Niste mu dali na brzinu nešto. Ne, on je mogao da degustira ono što smo mi skuvali, pa je mogao da komentariše, ali onako poluformalno. Tako nije da bio oštar, nije? Nije, nije. Možda su neki očekivali, ali sve u svemu, drago mi je što smo uspjeli da okupimo veliki broj ljudi iz različitih delatnosti i da su svi oni na kraju otišli sa nekim uspehom, zadovoljni, a mi smo se, Boga mi, potrudili kao domaćim da to tako i bude. Ono što sam imala prilike da vidim, pošto nisam prošle nedelje bila u zemlji, ali sam preko društvenih mreža opet tako videla, da ste imali prezentaciju zanimanja, što je bilo, ako meni kao ženi zanimljivo da vidim
Bilo je neko šminkanje, jel da, uživo jeste. I slično, ali bilo je tu i drugih. I tu smo gledali da bude zanimljivo za sve. Što se tiče žena, uvek je na prvom mestu šminkanje, naravno, lepota, tako da smo, zahvaljujući preduzetnici Angeli Gavrilović, na fantastičan način sa modelima, pa ja mislim da je to za svetski nivo odrađeno, predstavili smo taj zanat, frizer, kozmetičar, ali naravno da bismo mi to začinili onako kako mi to umemo, uključili smo i cvećaru Daruši, pa su frizure pravili sa cvetnim aranžmanima. Mm-hmm. To je bilo fantastično. A ono što smo dalje sprovodili jeste promocija zanimanja na konkretnim primjerima u fabrici čarapa, kako izgleda proizvodnja, kako izgleda jedan radni dan. Imali smo posjetu od strane svih osnovnih škola iz grada i vlasnik Emil Šarvar je na fantastičan način predstavio to sve. I ono što ja mogu da vidim ovako sa strane, posmatrujući to sve, deca su stvarno stala i su gledala i slušali, bukvalno su onako sve pažljivo ispratili. Naravno, imamo tu podrušku od drugih zanatlija, pa su svi oni došli. Bio je tu i Zlatko Ankić iz Basic Line, on je pričao o stolarskom zanatu, to je isto na fantastičan način popraćen. I imali smo i predstavljanje rada u štampariji. To je po meni vrlo korisno, jer danas kada su trendovi vezani više za IT, možda za neki menadžment, mi svi onako zaboravimo. Svi starih zanata. Tako je, mi zaboravimo, a to je sve nama neophodno. Mi svi danas nosimo čarape, koristimo nameštaj. I dalje, i to se nije promenilo. Tako je, tako da je važno i to približiti najmlađima. Da li misliš da upravo taj neki metod koji ste upotrebili da vide na licu mesta, ali tako kako se to radi, deo te proizvodnje, da je to ono što deci približava? Sam definitivno. Da, a ne samo tako puka teorija o tome priča. Tako, jer su oni svi mogli da pipnu te proizvode, da priđu u mašini, da pogledaju, da uključe i isključe. Mislim sad da mislim da je to najvažnije, da mi njima na konkretnom primjeru na interesantan način da to sve približimo. Tako da mislim da je ovo prava stvar i da treba nastaviti. I na kraju krajeva, svakako mi svi pričamo o profesionalnoj orijentaciji, pričamo o dualnom obrazovanju, ali sve to nekako na teorijski način radimo, ali ovo mislim da je prava prilika da oni sve vide. Da vide malo i u praksi, jeste. E sad, vi mislite kao i prethodne dve godine na one najmlađe, kad smo kod dece, dečija pijaca, na moje veliko zadovoljstvo, opet je isto bila organizovana, gde učite, ali tako, mališane, da od malih nogu budu preduzetnici i privatnici, odnosno da znaju, ali tako kako je to kad se zaradi novac, kada se nešto kupi, proda. Pošto smo, treći put organizovali dečiju pijacu, znali smo da će biti uspešno. Ali nismo mislili da će biti toliko uspešno, a to možete videti, mogu i gledaoci videti kroz priloge snimljene i kroz vaš prilog. Oni nisu mogli da veruju da će zaraditi toliko. Ja se sećam, moja čerka je prošle godine učestvovala i ona je bila oduševljena. Prezadovoljni su deca. Koliko je zaradila. Tako je, a mi smo se stvarno potrudili da im obezbedimo i pored toga što imaju priliku da prodaju te igračke, garderobe, to što im ne treba, da imaju i prateći program. Tako da smo imali animatore, imali smo radionice, pa smo imali plesni klub Free Dance i degustacije, svašta nešto i mislim da je njima to bilo vrlo zanimljivo. A ono što bi tu istakle jeste da smo mislili na Crveni krst i na one kojima je pomoć potrebna, tako da smo ponovo imali zajedničku tezgu, svi oni koji su hteli mogli su da doniraju, rekli smo lijepo da je to za te osobe, tako da mislim da je to stvarno onako jedan lep miks, tako je, lep miks i da je to vrlo, vrlo korisno za decu. Oni su sada prosto mogli da se uprobaju kakvi su trgovci i što se tiče izbora robe, šta će prodavati, njima uopšte nije bilo lako da se odreknu nekih stvari. Tako da, ali kada su videli da će dobiti, onda bez problema su to sve stavili na tržište. Izabela, mene bi na tvojom mjestu sad bolela glava, znaš zašto? Ne sad u sumiranje, ali tako još utisaka kako je bilo, ne znam, računanje, papirologije i tako to, nego zato što imate ozbiljan zadatak za sljedeću godinu. Da. Svaki put, svaki godine sve je bolje, sve je bolje organizovano, sve je veća posjećenost, zanimljiviji sadržaj i treba, pretpostavljamo tako, i za sljedeću onda prerediti opet nešto malo drugačije, novo, izazovnije. Moje lično mišljenje jeste da koncept moramo menjati, ne zbog toga što nije dobar, nego zato što moramo da pratimo trendove. Mm-hmm.
I ono što bih ja sada istakla, da treba da razmišljamo više o predavanjima i o edukaciji, jer to je nešto što je definitivno potreba privrednika i preduzetnika. Tako da išla bi u taj neki konferencijski pravac. Tako je. Dobro, znači to možemo negdje već da najavimo za sljedeću godinu. Da. Pazi, ostaje ovo zabeleženo što si rekla. Naravno, da. Naravno, ja stojim iza toga. Ok, hvala ti puno što si bila danas moja gošća. Hvala vam što organizujete ovako jedan lep događaj u našem gradu i ako ne previdimo se, tako za naredni Zara Biznet. Tako je. Hvala ti. Hvala vama.